Ćao svima, dobrodošli na moj kanal i dobrodošli u novi vlog. Danas za ovaj vlog sam vam spremila jednu manifestaciju ovde u Sremskoj Mitrovici za koju smatram da bi eto bilo zanimljivo da vidite ukoliko niste odavde. Zove se Srem Folk Fest i u principu to je festival gde različita društva kulturno dolaze i da kažemo igraju splet narodnih igara. U principu do sad je bila ta neka, da kažemo, tradicija da dolaze narodi iz drugih zemalja. Ove godine je samo u pitanju Srbija, ali različiti delovi, tako da, eto, smatram da bi bilo zanimljivo da vam i to prikažem, a vi uživajte.
Može. I, dragi moji, nadam se da me čujete, ovo je kraj Svemirskog šesta, ja sam negdje pokušala da mi snimim ove večeri koliko sam naravno mogla, dala sam sebi vremena također i da uživam ovoj reprezentu na televiziji. Ono što sam generalno htjela da kažem jeste da stvarno svaka čast i mojim ljudima koji su učestvovali, stvarno smo pružili, da kažemo, jako, jako lepu zabavu, jako kulturno veče, mali povratak, da kažemo, korenima, tako da svaka čast, obzirom da su uglavnom to mladi ljudi koji neguju našu kulturu. Ja lično pre nisam bila u tom fazonu, apsolutno, međutim, da kažemo, sada me to nešto jako privlači i stvarno, da kažemo, sam uživala ove večeri. Ja se odjavljam ovde. Hvala ukoliko ste pogledali ovaj video. Ukoliko vam se sviđa, lajkujte. Ukoliko ne, ostavite komentar. A mi se vidimo već u sledećem videu. Ćao!